pozdrav, dobri moji ljudi, nadam se da ste dobro. Nije me bilo nekih 10 dana, jer iskreno počeo sam zaista da razmišljam o svemu u ovome što nam se događa, počevši od pandemije 2019. godine, pa sve do današnjeg rata i tog nekog nepomirljivog sukoba. I čini se, a možemo reći i sigurno, da svet klizi u sve goru i goru situaciju. Postavlja se pitanje da li to može nekako da se ispravi nekom strategijom. Ljudi uglavnom razmišljaju i pribegavaju revolucijama, misleći da je to rešenje. Međutim, ako sagledamo objektivno, revolucija se desi, a revoluciju pokreću dobri ljudi, oni ljudi koji imaju u sebi ideale, moral i koji vide ovaj svet mnogo pozitivnijim nego što on ide i teži ka nekoj potpunoj distopiji i nekoj negativnosti. Ti ljudi uglavnom dižu revolucije. I šta se desi? Desi se ta neka revolucija, svi mi dobri ljudi odemo kući, u sistemu se ništa nije promenilo. U sistemu se nalaze isti ti ljudi, političari, nemoralni ljudi, ajmo slobodno reći ne nemoralni, nego ljudi koji nemaju neki dublji intelekt o budućnosti i neku viziju. Nisu idealisti, nego su u politici zbog novca, moći i tako nekih plitkih osjećaja. Sada, naš politički sistem je potpuno okupiran takvim ljudima, jer smo mi generacijski bežali od politike. Ja se sećam, moji su roditelji mene učili, beži od politike, tu idu ljudi koji nemaju obraza, to je zlo zanimanje. Zamislite, svako pametan bi znao da će nam doći ovo današnje vreme, kada su ti nemoralni ljudi koji interesuje samo novac i lični uspeh, neke niske strasti, vladaju sistemom koji je prilično modern, tehnološki jako razvijen. Zamislite, tim ljudima dati ovu današnju tehnologiju, današnju nauku, današnje znanje. Dakle, tu smo suštinski pogrešili. Do sada je sve to bilo ne tako očigledno, nikome nije smetalo. Što? Pa nije smetalo iz prostog razloga jer taj globalistički duh tih ljudi koji gledaju samo niske strasti nije bio toliko povezan, moćan i korumpiran. I nisu se bavili nama, barem u tim segmentima kakav je hleb, ulje, inflacija i tako dalje. A inflacija je, dobri moji ljudi, možda najveći problem za nas. Mnogo veći problem od pandemije korone. Jer inflacija direktno utiče na ono što mi možemo da kupimo. Dakle, sistem je sam sebe počeo da jede, jer smo ga mi pustili da se on tako razvija već decenijama unazad. Sklanjajući se od politike. Zaboravljajući takođe da je sistem vezan za politiku. Sistem funkcioniše tako što mi prihvatamo te naše poslanike, izaslanike, političare da pregovaraju umesto nas. A ti ljudi koji se tu nalaze su najgori šljam među nama. I tako je u čitavom svetu. Svi smo mi danas u istim problemima, svi smo braća i svi se razumemo oko zajedničkog jezika da je to naš osnovni problem. Pošto sistem ne može da funkcioniše bez političara, jedini način da promeniš sistem je da se infiltriraš u sistem budućim generacijama. Primetili ste da deca u školi ne uče o bankarstvu, ekonomiji, pravu, zakonima i politici. Šta mislite zašto? Znate zašto? Zato što je to ključ uspešne revolucije na duže staze. Ja lično mislim da je to naše jedino rešenje. Naša borba treba da bude dugoročna. Dakle, do sada smo razmišljali kratkoročno i rešavali, a zapravo ne rešavali neke revolucije revolucijama na ulici, gde je sve instant delovalo kao rešeno, a zapravo ništa nije rešeno. Dakle, mi moramo, isto kao što Klaus Schwab stvara već decenijama unazad, dakle, ako njega
ne mrzi da to radi, ne vidim zašto mi ne bi odvojili po sat vremena dnevno i vaspitavali i učili našu decu da jedan dopunski kućni čas od 45 minuta ili pola sata, gde ćemo deci objasniti sirovu i surovu istinu i realnost sveta u kojem će oni sutra odrasti. Dakle, treba im objasniti da su političari uglavnom nemoralni ljudi koji su tu zbog novca, a da se oni tiču njihovog sutrašnjeg života. Nas neće biti. Dakle, kao što decu vodimo na fudbal i na odbojku, trebamo da ih vodimo u političke organizacije. I to na način da već od pubertetskog doba, neka to budu prvi pioniri ove promene. I molim vas da ovo shvatite jako ozbiljno, jer ovo je zapravo jedino rešenje kada malo dublje razmislite. Vi možete, ukoliko je jedan krompir iznutra truo, vi ne možete izrečiti trulež površinski, nego morate postepeno, lagano doći do jezgra koje je trulo i otkloniti ga, poput tumora i raka. Dakle, moramo da isto kao što vodimo decu na fudbal, na košarku, na basket, na bilo šta, da ih upoznajemo sa tim da je njihov cilj u životu, jedan jedini cilj u životu, vrhunski cilj u životu, je da se bore da ovaj svet ponovo stane na staze dobra, staze Boga, jer je to zaista jedini način da se mi spasimo u budućnosti. Inflacija je direktno oružje protiv nas. Dakle, zveri su u toj močvari se toliko nakotile da bi se oni dalje razmnožavali. Taj sistem mora da se tumba, da se menja i sve će biti napetiji, pritisak će rasti, jer sve je više tih malih krokodila koji ulaze i traže svoj deo, jer je tako sistem postavljen. Ako u toj močvari mi nemamo naše vojnike, jer smo svi pobegli od toga zato što je to močvara, mi smo već unapred izgubili. Mi smo zaista dotakli dno i krajnje je vreme da počnemo time da se bavimo, jer naš naučni, tehnološki razvoj daje ogromnu moć ljudima koji nisu za tu moć. I na kraju će zaista dovesti svet do te tačke da će ono biti mnogo gladnih ljudi, a pogotovo što će biti i mnogo mrtvih ljudi. Jer znate, kad ste vi u nečemu zbog interesa, vi nemate neki drugi ideal, neki viši ideal. Pogledajte, na primer, gde ćete bolji primer od jedne pandemije. Dakle, države, sve zajedno države sveta, od našeg novca, od poreza, finansiraju privatne korporacije da nam proizvedu lek. Lek se proizvede, mi ga opet kupimo i na talasu toga se rodi preko 200 novih milijardera. Zamislite, preko 200 novih milijardera, a mi smo i dalje, iako smo finansirali to da oni naprave, morali smo to da kupimo. Dakle, zamislite koliko je ovaj sistem postao potpuno bezočan, uopšte nema nikakav osjećaj, emocije, ono da pokaže razumnom čoveku koliko ga zloupotrebljava. To je jako opasno jer inflacija utiče na našu sposobnost da preživimo, pogotovo što velika većina ljudi živi u gradovima. I u gradovima egzistencijalno zavisi od države ili od te močvare, jer samo može da kupi hranu u radnji i može da popije vodu ako mu neko očisti ili kupi flašu vode. To je problem. Uopšte nisu važni ni automobili, ni sve bez čega se može. Bitno je da velika većina ljudi egzistencijalno zavisi od suštinskih namirnica. Sa inflacijom ljudi mogu doći u situaciju, a hoće mnoge države sveta, jednostavno cena bude toliko visoka da više ne mogu da se prehrane, a žive zatučeni u gradu. I bit će mnogo gladnih ljudi, zato je vreme da počnemo, neka prvi pioniri tog budućeg pokreta budu upravo ljudi koji trenutno imaju decu od 15-16 godina. Sednu sa njima i da kažu, slušaj sine, ovaj svet nije tako bajan kao što se tebi sada čini. Tvoje vreme će proći brzo, a tebe će sačekati ovo, mnogo gore nego mene. I ja moram da te upozorim. Tvoj cilj treba da bude da promeniš, da učestvuješ u menjanju tog sistema tako što ćeš biti infiltriran u politiku. Dakle, kao što funkcioniše masonerija, kao što funkcioniše Davos i kao što oni mogu da stvaraju globalne lidere, tako mi možemo da stvaramo naše ratnike budućnosti za dobro. Pogotovo što deca,
kada se okupe, ako budemo pametni i svako svoje dete bude usmeravao i bude mu objasnio da je to njegov zadatak, na kraju ćemo imati preko 100.000 infiltriranih. Jedan Soros neće tako lako moći da potkupljuje političare i agencije, jer među tim političarima postoje ti naši ratnici. Svi ste gledali film Fight Club. Dakle, ovo nije filozofija, ovo je jedino prirodno, znate ono, tiha voda breg roni. Znači, borbe se vode na duge staze. A moramo da ih vodimo, jer vidite koliko su se oni obezobrazili, koliko su postali agresivni. Sada već možemo očekivati sutra da će reći, ne znam, iako je smešno Volkswagen, ne, vi ćete sada iz vašeg džepa da mi finansirate proizvodnju novog modela, a mi kad ga budemo proizveli, mi ćemo da vam ga prodamo. Znate koliko je to idealno? To nam se desilo za vreme pandemije. To nam se desilo sa naftom. Setite se samo, za vreme pandemije preko oko 2-3 godine, nafta je bila na negativnoj vrednosti. Vredela je ispod nule. Danas je pa preno skupa. Da li ste primetili da pre 3 godine i danas kad god stanete na pumpu benzinsku, uvek ima nafte? Pre godinu i po dana je vredela nula, danas vredi mnogo. Dakle, taj ološ u močvari se igra. Sad ćete vi malo da kradete ljude sveta u ovoj velikoj pljački godinu i po dana, pa ćete vi da se povučete, pa pošto je očigledno vojno-naftni lobi u istoj vezi, sad ćemo mi malo da ih maltretiramo i da im mi malo krademo novac. Da bi mi mogli da ispunimo tu našu močvaru sa još više hrane koja ne vodi nikuda. I dakle, zaista, ako se ne budemo pokrenuli, pošto deca u školi ne uče o novcu, bankama, ekonomiji, politici i pravu, da počnemo mi da ih učimo kod kuće. Da stvaramo te naše buduće globalne lidere ili borce za promenu sveta, jer se svet neće promeniti ovako. Neće doći Isus Hrist i promenit će svet za jedan dan, niti će se desiti neki Che Guevara, neće. Svet se menja samo, ili taj krompir koji truje iznutra se menja samo tako što se pametno radi na tome da se stigne do suštine tumora i otkloni se. Na prirodan način, a ne veštački silom. Pomislite samo koliko je danas razorna atomska bomba koja se proizvodi modernom tehnologijom. Razmislite koliko je samo ta rečenica suluda, bolesna. Ko može da napravi bombu koja može da odvali čitavu državu? Jer mi to finansiramo našim novcem iz budžeta i poreza, bombu koja može da uništi državu. Zbog koga? Ja nisam ni sa kim u sukobu, a verujem ni vi, niti vaši prijatelji, većina ljudi. Mi ni sa kim nismo u sukobu. Ja ne moram da ratujem ni protiv koga. Dakle, ko to ratuje? Ta močvara koju smo zapustili. Vreme je da počnem dugoročno, za 10 godina, da izbacimo prvu generaciju infiltriranih boraca za promenu sistema, oni koji imaju decu od 15 do 16 godina, pa sledeći koji imaju decu od 9, pa ja od 6 i tako dalje. Za 20 do 30 godina imat ćemo zid, infiltrirani zid, tim budućim prevarama. Jer kao što vidite, sistem je baziran na političarima. To je njihova radnička klasa. Sistem ne može bez njih. Daj da mi postanemo deo njih, ali sa potpuno drugačijom agendom od Klausa Schwaba. A to je da oslobodimo svet od takvih ideja da neko želi da pretumbava svet po njegovom ukusu, a ne po ukusu naše slobode i našeg jedinog života koji imamo na ovom svetu. I koji ne damo niko da nam uništi, odvali, razvali i upropasti. Ako je naš upropašćen, sutrašnji ne mora biti. A u tom sutrašnjem će živeti naša deca, koju najviše volimo. Tako da, neka ovo bude trenutno razmišljanje, ali i delovanje, dobri moji. Zaista ovo je jedini način da se mi u budućnosti našim unucima odužimo za sve ono što su nam naša pokolenja, koje su mnogo teže živela od nas, danas pruža. To ime, vidimo se uskoro. Pozdrav, dobri ljudi. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve kako ne bi propustili
sledeću objavu. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro.